I česimo ljudi, ja sam Kiko i dobrodošli u još jedno Minecraft preživljavanje sa... Dexom! Ok ljudi, nastavljamo naše preživljavanje u Minecraftu. Ko nije pogledao Dexov video, neka pogleda, ostavit ću dole link u opisu. Svi koji ste novi na mom kanalu, obavezno bacite subscribe i lajkujte ovaj video ako želite da nastavim serijel sa Dexom. Ali s obzirom da smo došli do 70.000 lajkova na prošlom Minecraft videu, ja ne znam, to mi je prvi put da sam došla do 70.000 lajkova na videu. I očigledno je da vam se sviđaju ovakve videe, tako da ćemo Dexi i ja da nastavimo, da snimamo ovaj vide! Tako je! Eee! Sad sam se setila da je mama otišla da spava. Ok ljudi, kao što vidite, dogradili smo malo kuću, možete sve da pogledate u Dexovom videu. Znamo da sad ne liči ni našta, ali verujte mi, bit će bolje. Bude najbolja vila koju ste vi u životu vidjeli. Znači, ja i Kika smo toliko dobri u gradnji da vi niste svjesni. Da, evo, možete da vidite. Ljudi, nemoj da im to govoriš. Slušaj ovako, danas sam ja isplanirao da Kika i ja, zato što nemamo nikakve materijale, odemo tipa do nekog cave-a jer ih ima milion, čujem zilion zombi ovdje ispod. Tako da ćemo otići dole da istražimo, tako da Kika, gleda ovako. Ajde se prvo pripremimo da uzemo hrane, da uzemo sve što nam treba. I ja ću dostim ove materijale, okej? Isto, isto. Tu nam je pukao creeper i stvarno se peće da je ispod, o tome ti pričam. Oh my god, krijem se. Oh my god, je mene! Unarit ću creeper i on će onda pukne i ubit će skeletona. Daj, ubit će mene ponovo. Čekaj, ne trebam da spamem, tako? Ne treba, samo klikneš i čekaš, klikneš i čekaš. Da, evo će. Nemoj da ubiješ. Oh my god, umire dva, helta imam. Pomažem ti, evo ga, to je to Kika, uspjeli smo da preživimo. Imamo već iron ovde, ajde ti uzmi kopaj tu iron, ja ću da te čuvam od zombija i svega toga. Ups, ali ja nemam pickaxe. Fun fact. Nemam ni ja. Pravim pickaxe od cobblestone. Idem da uzmem ovaj iron koji... Ovo je prvi iron, ljudi. Ajde sad svi lajkujte video zbog ovog irona. Zbog ovog. Ljudi, ako uspete da lajkujete ovaj video laktom, Kika će da vam da srce na komentaru. Znači ja vam sad garantujem, ako ne daš Kika... E, imam ja bolju ideju. Ko bude uspeo da lajkuje ovaj video laktom, DexRog će da lajkuje komentar. Da si tjela kao daš? Da, ću ja na tvom video da lajkujem komentare, ti na mom. Može. Može. To je to. Skeletonović. Skeleton, van. Ajmo da nađemo dijamante. Pa da... Ajmo. Htela sam da kažem da sam ja pre lagano nalazila dijamante, ali to je zato što... Zato što sam koristila pomoć. Pomoć X-ray, ja znam to. Šalim se, nikad ja koristila X-ray nisam. E, našla sam ugalj. Dobro, ali Kika, samo ti kažem jednu malo razočaravajuću stvar. Dobro. Nisam čak i ako nađemo dijamante. Dobro. Znaš čime ćemo da ih iskopamo? Aha. Glavom ćemo morati. Ja sam skupila iron. Možemo da napravimo iron pickaxe. I onda kada napravimo iron pickaxe, onda možemo da iskopamo diamonde. Može, ajde mi sad da ispečemo taj iron, hoćeš? Pa da, to sam htjela da kažem. A gdje si ti? Može. Evo me tu bukvalo pored tebe, Kika. A sam krio si, a nisi joo. Pukavno stojim i gledate, ti se ogratiš kao njegova što dajiš. Oh my god. Kao što viš ovdje, sada pečemo naše prelepe irone i onda ćemo da ih ispečemo. I onda nađemo dijamante. Ljudi, ako mislite da ćemo naći dijamante u ovoj epizodi, bacite like. Ja iskreno mislim da ćemo naći, zato ću da idem sad kod sebe i da bacim like. Na video, dobro, ne sad. Znaš da nikad u životu nisam lajkovala samo sebi video? Pa ne znam, ja lajkujem sebi slike na Instagramu. @dexdrog, svi mi zapratite ako što uvijek niste. A kad smo već kod Instagrama, obvezno zapratite i moj Instagram, KikaX3. Vidite dole link u opisu. Izbacila sam ovu sliku sa šminkom i uopšte ne ličim na sebe. Znam ljudi, lepa sam na toj slici baš zato što ne ličim na sebe. Tako da udarite like, opalite like. Opalite like na posljednjoj slici kao što bi opalili Dexa po... Spawner! Slepi miš. Pogledaj sad. Našli smo spawn. Nice. Jej, idem da otvorim čest. OMG! Diamond horse armor! Ozbiljno! Daj, našla sam gunpowder, možemo da napravimo TNT! Da će nam TNT? Ok ljudi, slušajte me sad pažljivo. Ako dođemo do 30.000 lajkova na ovom videu, u sljedećem videu ću prankovati DexRoka. Inače on me sad ne čuje zato što sam se mutirala na Discordu. 30.000 lajkova i prankujem Dexa u sljedećem videu. O, čao Dex, gdje si?
Oh, ćao Kika, pa evo me, ja sam gledao malo tvoj Instagram, @kikax3. Baš sam gledala sliku. Ajmo da nađemo dijamante bre, Dex. Čekaj, istražili smo cijel ovaj cave, moramo napolje sad. Ne, nismo. Slušaj me, hoće se čula sam Endermana! Ja isto. Znaš kad sam bila mala, ložila sam se na Endermana, majke mi. Idemo u drugi cave, aj samo da prespavamo. Ne, ovuda izađi. Kako? Satrla. Oh my god! Vidiš. Novina! Laku noć, Kika. Je, slušaj pesmu. Leto je, a ti sediš kući, stalno igraš Minecraft, mama će te tući. To se baš nerimo izgrad. Kika, istražili smo taj glupi cave, idemo dalje, jesi spremna? Ja sam Dexi, spremna sam, idemo u potragu za novom pećinom i našla sam je. Dex! Dvije ovce! Molim? Dođi vamo, dvije ovce su unutra! Alo, pa rekla sam ti da sam se pomnožila ja i ona! Prvi ovo! Napravila sam je dete! Kika, ti si ovca! Ti si napravila drugu ovcu! Ok, Kika, gledaj ovako. Ja ću sad da te odvedem do cave-a koji je opasan, strašan i ovaj. Opasan! Dobro, ali mi možemo da kopamo dole, znaš? Da, ali nema cave-a. Ali dole su diamondi. Ima, hoćeš se klavimo da ću nađem? Ajde, ti kopaj ovaj blok, ja ću ovaj blok, može. E, se klavimo da ću naći diamonde sad. Verovatno imaš x-ray. Ja imam samo IQ. Ovde je ogroman cave. Kika, dođi vamo, please. Minecraft! Minecraft, dijamanti su ovde 1000000%. E, sam ti rekla ćemo naći. Ovde kreće zabavan deo videa, ljudi. Minecraft je na levelu dijamanata, što znači jedna stvar, Kika. To znači dijamanti, bukvalno. Poizvane spajderi. Ovo ako te ugrize, gotovo. Jej, evo me! What's up? Dođi mi što sam našao. Pogledaj ovo, ovde ćemo 100% naći dijamante. Poizvane spajderi, dođi vamo. De. Pazi da te ne ugrizu, ako te ugrizu, bit ćeš otrovno. Creeper! Dolazim da te spasem. Ups. Nema dijamanata. Ali ima golda. Kopaj gold, bre. Hoću kuću da ti kupim. I šta još? Ništa. O, umreću! Sa života! Ok, ostao sam živ. Brate, vidi šta smo našli, kolika pećina, alo! Ovde ako nađemo dijamante, bukvalno smo baksuzi. Evo, ja da ti sad iskreno kažem. Kod lave su uvek dijamanti. I know, right? A mi nemamo bucket. Tipa sad imamo vodu, to je bilo lagano. Pa ne, ja znam, možemo da idemo ovako, pravimo parkour. I onda padnemo i rip. Chest! Našla si chest, omg, enchanted book. Bless protection, to je glupost. Ja imam bucket, alo, ali ne vode. Ja znam gde je, brate, voda, što najgore. Kika! Molim. Brzo dođi. Gde si? Našla sam još jedan chest sa frost walkerom nekim. Brzo dođi. Gde si? Uzi sve to. Dođi. Dijamanti! Znala sam, brate, znala sam. Bravo, bre. Bravo, našli smo dijamante, ljudi. Evo tebi svi dijamanti. O, neću. Dobro, pokupi. Evo tebi drvo. Ne, on ja. Diamonds! Nice, brate. Diamonds to you! Diamonds! Diamonds! I sada svi da bacite like ako niste. Našli smo diamonde, bre! Uzela sam vodu. Šta ćemo sad, Dex? Hoćemo u drugu pećinu ili da idemo da nastavimo gradnju? Ovde ima još jako puno neistraženih pećina. Da, zato što, pa ja mislim da je najbolje da odemo da ostavimo ove diamonde u... Oh my god, umreću ja! Umreću ja! Aaaa, umreću! Molite, pomozi, imam diamonde! Ne, imam 3 HP, imam 3 HP! Oh my god! Kika, ostani živa! Oh my god, ne! Ubio sam ih. Oh my god, ogradila sam se, čekaj, moram da jedem, moram da jedem. Zato sam ti rekla da idem u kući da ostavim ove diamonde sada. Ajde, jel hoćeš? Da. Ajde, kad se iskiluješ, kopamo samo gore, idemo u kući. Znači, sad smo konačno da sigurnam Kika. A naše dijamante možeš ostaviti ovde. Da prebacimo čest u kuću. Pa može, ali ajde prvo ovde da sad koristimo čest zato što ne znamo gdje će biti sobe. Okej. Okej, Dex, ajmo da završimo ovo staklo na kući. Treba nam lopata. Da. Da nam ne bude ova. Šta kažeš da instaliramo sobe? Šta kažeš na to možda? Okej. Ja sam razmišljao da dole, znači vidiš ovo što si ti krenula da gradiš. Kika je rekla da je čitala komentare i neko je u komentarima napisao da napravimo kao sprat ispod vode jer smo u vodi. Da. Tako da Kika, zašto sam ja kontao? Da to spratu bude skladište i da bukvalo bude puno čestova, vidiš tu dole kao. Izgleda cool, realno, znaš ono skladište sa strane voda i sve to. To možda izgleda baš brutalno, a onda da nam sobe tipa spavaća soba, dnevna soba i tako to, da nam to bude zapravo u kući, razumeš? Okej, može. Nek nam onda sobe za spavanje budu na spratu da imamo kao lep pogled. Daj prvo da iskopamo sada pjesak da napravimo staklo. Zato što nam treba baš puno stakle, jer hoćemo da kuća bude bukvalo skroz od stakle, da bude onako cool i moderna. Cool i moderna, i cool i moderna, brate! Okej, ja kopam, u stvari ne bi trebalo ovde, a? Ovde ne bi trebalo, ovde nam je kao kuća, ovde je
lepo. Idemo skoro stek peska. Što? Izvoli. Idem ja da ovo pravim u staklo. Ok, staklo se ispeklo, moram da te pitam, ili imaš hranu možda? Imam, stani tu, stani tu. Evo ti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bravo, naučili smo da brojimo. Ajmo zajedničkim snagama da završimo ovo. Zajedničkim snagama, super špijunke smo mi i sada krećemo. Idemo. Vladan, znaš super špijunke? Ja sam to gledao kao klinac, znači... Oh my god! To je najstrašnije. Vlato, so cute. Znaš što sam najviše obožavao? Tipa, kad ih onaj njihov agent pozove iz žvaku... Onaj ćelavi, onaj ćelavi. Znači, bukvalo likuše jede žvaku i u žvaku ulete i onda odvore svet. Da, i meni je bilo cool kada kao on im daje onu opremu, znaš, kao super opremu. Da. Kao za špijune. I uvijek sam ja htjela da budem špijunka. Čekaj, treba mi još drva? Još! Pa ja imam kod sebe, evo ti. Pa, okej. Mislim, dobro, za sad nek bude ovako, razumeš? Ali, da nam ovo bude ovako, gle sad. Pa ti siku 200, Kika. Vidi, ti se sviđa. Da! Vadi pare! Okej, ajde stavimo ovdje bakljena da se ne spoduje neki creeper da nam eksplodira cijelu kuću. I ovdje možemo također koju baklju. Kika. Molim. Što uništavaš staklo? Pa, da napravim terasicu. OMG, IQ 500! Ok, ljudi, već je pao mrak i Dex i ja smo se umorili, tako da ćemo da ostavimo izgradnju ili ti gradnju kuće za neki drugi video. Inače, odradit ćemo i dole kao podrum da bude pod vodom. A vi nam u komentarima pišite šta bi još mogli da uradimo da malo ulepšamo ovu kuću, baš to trenutno ne liči baš ni na šta. Ali u svakom slučaju to... Ali u svakom slučaju ostavite like na ovom videu za podršku Dexija i mene, s obzirom da stvarno znamo lepo da gradimo. Da, baš kidamo, iskreno. Još jednom pogledajte video od Dexa, ako niste, ostavit ću vam dole link u opisu, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!